Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da pronađemo koliki je imaginarni deo ovog kompleksnog broja. Ja ću na brzaka da ga prepišem, pa ćemo krenuti da radimo. To je sada dalje jednako. Mi broj 2015, ajde pisat ću ovde, možemo da napišemo kao 2 puta 1007 plus 1. Zašto nam je to bitno? Pa bitno nam je zato što želimo da kvadriramo ovu zagradu, da to sve predstavimo kao kvadrat binoma. Jer kad to kvadriramo, dobit ćemo posle neki prosti izraz sa kojim možemo da radimo, jer je nemoguće na lak i jednostavan način da podignemo 1 minus i na 2015. stepen. Dakle, ovde ćemo prepisati 2 minus 4, to je dalje jednako 1 minus i na kvadrat, pa sve to na 1007 i puta 1 minus i pa na prvi. Jer ovde imamo dvojku što množi 1007 i plus ova jedinica, dakle to je na 2015 kroz 2 minus 4. To je sada dalje jednako. Sad ovo formulom za kvadrat binoma dižemo na kvadrat. Dakle, to će biti prvi na kvadrat, to je 1, minus dvostruki prvi, to je 2i, i plus puta drugi, plus drugi na kvadrat, to je i na kvadrat. Pa sve to na 1007 i puta 1 minus i. Ovo na prvi više neću da pišem. Dole možemo da izvučemo recimo dvojku ispred zagrade, a u zagradi će ostati 1 minus 2i. To je sada dalje jednako, mi znamo da je i na kvadrat minus 1, to nam je i dato ovde u tekstu zadatka, dakle imamo ovde u zagradi 1 i minus 1, pa to 1 i minus 1 možemo da poništimo. I ostaće nam samo minus 2i, pa na 1007, puta 1 minus i, pa kroz 2 puta i minus 1 minus 2i. To je sada dalje jednako. Stepenujemo minus dvojku sa 1007 i stepenujemo i. Znači bit će minus 2 u zagradi pa na 1007 puta i na 1007 puta 1 minus i. Kroz dole imamo 2 puta 1 minus 2i. To je sada dalje jednako. Možemo ovde da vidimo da kad imamo minus 2 pa na 1007, s obzirom da je 1007 neparan broj, ostaće nam ovaj minus. Znači možemo oslobodimo zagrade, znači ostaće ovako, bit će minus 2 na 1007, pišemo sada bez zagrade, puta, a 1007, kako možemo da napišemo kao proizvod četvorke sa nekim brojem plus eventualno neki ostatak. Možemo napišemo kao 4 puta 251, 4 puta 251 je 1004, i do 1007 nam je ostalo još 3. Znači to ćemo napišemo kao i na četvrti, pa na 251 i puta i na treći. Znači to sve kad ova dva kad se pomnoži i kad se saberu sa trojkom dobije se da je to na 1007 puta 1 minus i kroz 2 puta 1 minus 2i. To je sada dalje jednako. Ova dvojka je zapravo 2 na prvi stepen, a ovde imamo 2 na 1007. Pa kad se to deli, zapravo se oduzima ovo 1007 minus 1, pa će to biti 1006. Znači, bit će minus 2 na 1006 puta i na četvrti znamo da je 1, znači imamo 1 pa na 251 puta i na treći je jednako minus i, znači mi imamo da je i na kvadrat minus 1, onda i na treći jednako zapravo i na kvadrat puta i, odnosno minus 1 puta i minus 1 puta i je minus i. Dakle, to je minus i i puta 1 minus i, dole nam ostaje 1 minus 2i. To je dalje jednako. Ovde imamo minus, svuda ovde su operacije puta i ovde imamo minus, pa taj minus i minus nam postaju plus. Gore imamo 2 na 1006, 1 na 251, to ne mora se piše, ostaje nam puta i puta 1 minus i, kroz 1 minus 2i. Sad je izraz u mnogome lakši, samo da izmnožimo recimo sa i
ovu jedinicu i ovu, znači imat ćemo 2 na 1006 puta i puta 1 je i, minus i puta i to je i na kvadrat, kroz 1 minus 2i. To je dalje jednako 2 na 1006 puta i je i, a i na kvadrat je minus 1. Znači ovo ćemo zamenimo sa minus 1, pa to minus 1 i ovaj minus daće plus 1. Znači bit će i plus 1 kroz 1 minus 2i. Sad ne smemo ovo ovako da ostavimo, nego ćemo morati da racionališemo. Znači morat ćemo i prolac i menilac da množimo s ovim dole, samo suprotnog znaka, znači množimo sa 1 plus 2 i gore i dole. To je sada dalje jednako 2 na 1006 puta, množimo sa i jedinicu, ja stavit ću ovako zarade da bude lakše, i puta 1 to je i puta 2 i to je plus 2 i na kvadrat, 1 puta 1 je 1 i 1 puta 2 i je 2 i, a dole imamo ovo i ovo, kad se pomnoži dobit će se razlika kvadrata, znači 1 na kvadrat minus 2 i pa sve to na kvadrat, to je sada dalje jednako 2 na 1006 puta ovo i na kvadrat je minus 1, pa kad pomnožimo dvojku sa minus 1 dobit će se da je to minus 2 i imamo minus 2 plus 1, znači bit će minus 1, a ovdje imamo i 2 i, to će biti 3 i, kroz, a dole imamo 1 na kvadrat je 1, minus 4 na kvadrat. To je dalje jednako 2 na 1006 puta u zagradi 1 minus 3, jedinicu prepišemo i na kvadrat je minus 1. Znači 4 puta minus 1 je minus 4 i ovaj minus to će biti plus 4. Znači dobijemo da je ukupno rješenje 2 na 1006 puta 1 minus 3 kroz 5. Nama u zadatku treba koliki je imaginarni deo kompleksnog broja. Znači imaginarni deo je ono što, samo ja sam ovdje loše prepisao, zapravo je minus 1 plus 3 i ovdje minus 1 plus 3. Potrebno je da nađemo imaginarni deo kompleksnog broja. Znači imaginarni deo kompleksnog broja ima ovu imaginarnu jedinicu, znači ovo. Ajde, možemo i da ga razvojimo, znači realan deo će biti kad množimo s ovom jedinicom, znači to će biti minus 2 na 1006 kroz 5, a imaginarni deo će biti 3 puta 2 na 1006 kroz 5 i dodamo ovo i. Znači, imaginarni deo našeg kompleksnog broja je 3 puta 2 na 1006 kroz 5. Da vidimo koji odgovor zaokružujemo. Zaokružujemo odgovor pod D, jer je imaginarni deo 3 puta 2 na 1006 kroz 5. Ako želite dalje da se pozabavite ovom oblašću, na našem kanalu možete da pronađete ogroman broj rešenih zadataka iz ove oblasti. Mi se uskoro vidimo sa novim zadacima. Pozdrav, sve najbolje!